Iako mnogi građani još čekaju da prime Pfizer vakcinu, predsednik Srbije je Severnoj Makedoniji ustupio 4680 doza baš tog proizvođača. Ovu pomoć uručio je lično na graničnom prelazu Tabanovci, ističući da su ga samo procedure sprečile da to učini i ranije. Sada ne verujete, meni danas nimalo nije odgovaralo da dolazim, ali smo sinoć videli da smo završili sve procedure. I onda smo požurili, čuli smo se, premijer Zaev i ja, ja sam rekao, dajte ljudi u Severnoj Makedoniji, treba dobiju vakcine što pre, koga briga, da li se meni dolazi ili mi se ne dolazi danas. Tako da smo zaista požurili i dali sve od sebe. U Srbiji je do sada vakcinisano više od 600.000 ljudi, od čega je 200.000 primilo i drugu dozu. Uradili smo mnogo za ovu zemlju i ući ćemo u istoriju. Gradimo puteve više nego što je Tito to radio, poručuje Aleksandar Vučić uz opasku da je Srpska napredna stranka najviše promenila Srbiju posle Drugog svetskog rata. On je za televiziju Pink još najavio nastavak borbe protiv organizovanog kriminala i nova hapšenja. Prema preliminarnim podacima, pokret samoopredeljenja Aljbina Kurtija ubedljivi je pobednik kosovskih izbora, pošto je osvojio gotovo polovinu glasova izašlih birača. Na izborima održanim 14. februara, Srpska lista osvojila je svih 10 mandata predviđenih za Srpsku zajednicu. Nema ni govora o popuštanju mera, upozorio je član kriznog štaba Predrag Kon, ističući da se epidemiološka situacija postepeno pogoršava. Recimo u jednoj opštini u Beogradu, u velikoj opštini u Beogradu, gde je ispitano 863 onih koji su pozitivni, u periodu od 18. januara do 5. februara imali ste 79 onih koji su bili na zimovanju. Prema tome jasno je da je samo zimovanje mesto odakle možete da očekujete i povećan rizik. Istovremeno, međutim, premijerka Srbije je prilikom otvaranja nove gondole na Kopaoniku imala svoje viđenje. Realno, što se tiče epidemioloških mera, niko se na skijanju nije zarazio. U kafićima jeste, tako da mi smo pojačali inspekcijske kontrole i nadzor u kafićima, ljudi su tu, gondola je završena 5 meseci pre roka i treba to proslaviti. Ja mislim da je to zaista važno. Pritom je primer toga kako se radi da mi konačno u Srbiji imamo projekte završene pre roka. Gondola je jedan primer, autoputevi su još jedan veliki primer. Tako da ovo neće ništa promeniti u tom smislu. U više akcije tokom vikenda policija je zbog kršenja epidemioloških mera rasturila nekoliko žurki u Beogradu sa stotinama učesnika i privela njihove organizatore. Predsednik sindikata lekara i farmaceuta Rade Panić ocenio je da bi se broj preminulih lekara i medicinskog osoblja smanjio kada bi krizni štab prekinuo sa lažima koje plasira i pozvao na raspuštanje tog tela. Država Srbija zdravstvo, prosvetu smatra za siročiće, za 13. prase, kako to naš narod kaže. Nažalost, imali smo priliku da se suočimo, još uvek imamo, sa epidemijom i pandemijom, a onda smo taj odnos države platili krvlju i glavama mnogih građana Srbije koji nisu morali da preminu. Na jednoj od svojih sad već redovnih konferencija za medije na Otvorenom, potpredsednica stranke Slobode i pravde Marinika Tepić grubo je izvređena i na nju je bačena kokoška. Ona je napadnuta ispred prostorija Srpske napredne stranke u Pančevu. Vlada Srbije nije prihvatila zahtev freelance radnika na internetu da odustane od retroaktivne naplate poreza, a iznela je predlog s kojim se freelanceri nisu saglasili. Za onoga ko duguje, a to su ljudi koji su zarađivali do 200 evra mesečno, koji duguju, ukupno se to nakupi na 5.000 evra za proteklih 5 godina. Kroz izmene zakona o porezu na dohodak koje ćemo uraditi u aprilu mesecu, ta obaveza se smanjuje na 3.000 evra. A kada se podeli na 10 godina, to je onda rata od 26 evra mesečno, dakle 3.000 dinara mesečno. Znate kako?
Uvek postoji neko opravdanje ako niste plaćali porez, neko vam nije rekao, niste znali i tako dalje. Ali uređena, ozbiljna država ne može da oprosti takav dug. Čini mi se da su izgledi da na ovim izborima bude postignut respektabilan rezultat čak manji nego 2016. kada je opozicija imala one opozicijne stranke koje su prešle cenzus preko 22-23%, dakle imala 56 poslanika u parlamentu. Upravo zbog ove atmosfere, predložit ćemo mi platformu, naša je bolja. Ama čoveče, ovde se radi o pitanju, ovde se boriš za slobodu, ne boriš se za to da osvojiš vlast, nećeš doći na vlast. Dakle, besmisleno je da se takmičiš oko toga ko je manje mali, unutar opozicije koja sve zajedno danas ne bi dobila 10% da izađe na izbore. I to je ono što je katastrofa i to je ono što ne razumem da ne vide.